Grizlo bi me savest da ovaj dan ne završim pričom odavde sa železničke stanice. Posljednja cisterna je dovezena. Ljudi polako odlaze. Nadam se da ćemo biti u prilici da čujemo i neke zvanične informacije o tome kako su protekla ova 22 dana. Ovo iza mene je dizel i cene, pogledajte. Evo, to je. To su te dve bugarske dizelice. Heroji na svoj način. Tamo iza NV lokomotiva. Ono je vagon gde spavaju poslednji, gde spavaju heroji.